Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Kao što smo najavili prošle nedelje, sledi razgovor na temu nauka i religija i razgovaramo sa profesorom Aleksandrom Zečevićem. On predaje na Elektrotehničkom fakultetu u Santa Clari u Americi i akademik Vladeta Jerotić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Gospodine Zečeviću, ja sam barem ovako svesno vodio prošli razgovor malo više na ove teme koje se tiču ove vaše knjige, koje, kao što smo rekli, ujedno i udžbenik, a zove se Istina, lepota i granice znanja, put od nauke do religije, ali sam ostavio više sada prostora da večeras razgovaramo malo dublje upravo o tom odnosu i zanimljivo mi je, na primjer, da ste čitav predgovor počeli sa citatom Francisa Bacona, koji je rekao: površno poznavanje filozofije usmerava ljudski um ka ateizmu, dok ga duboko razumevanje filozofije prirodno približava religiji. Da li to ocrtava i vaš stav i uopšte da li je Francis Bacon bio ateista ili verujući čovek? Ne znam da li je bio, ne verujem da je bio ateista u to vreme, ali to što važi za filozofiju važi i za nauku. Površno poznavanje nauke vas vodi ka ateizmu, a dublje poznavanje nauke otvara, čini mi se, dosta prostora. Nećemo li sad uvrediti možda naučnike koji su ateisti? Ne, to je stvar slobodnog izbora. Ako je nešto misterija, vi možete da se odredite prema njoj ovako ili onako. I ako neko želi da gleda tu misteriju kao nešto hladno i potpuno nezainteresovano za ljude, to je mogućnost, ali realno postoji druga mogućnost koja je meni bliža i logičnija, da to nije sve slučajno i da mi nismo potpuno nebitni u kosmosu i da su ti zakoni prirode tu s nekim razlogom. Jer su stvarno tako namešteni da je bilo kako drugačije, ne bi bilo ni mene, ni vas, ni profesor Jerotića, ni atoma, ni molekula, ničega. Da, to kažu neki eksperimenti da se za zaista najminimalniju decimalu izmeni neka od fizičkih naših realnosti, da život ne bi bio moguć na Zemlji. To je tačno. Ima jedna poznata knjiga, pisali su jedan fizičar i teolog, zove se Antropički princip. Mislim se kaže antropički, je li tako? Anthropic. Da. Jer, recimo, kad bi se promenio odnos mase protona i elektrona na 30. decimali, sve ovo propada. To je tačno na oštrici brijača. Znači, živimo i postojimo zbog toga što je sve tako podešeno da sve možda radi, ali bilo šta drugo ne bi valjalo. Pa postavlja se onda pitanje zašto je to tako. Ima li tu odgovora, profesor Jerotić? Jel Heisenberg beše koji je rekao prvi gutljaj? Prvi gutljaj naučnika je obično ateistički, a posljednji, ali od prvog do posljednjeg treba da prođe vreme za naučnika, jel da? Nekad kraće, nekad duže, koliko će živjeti, koliko će istraživati. Dakle, prvi gutljaj može biti ateistički. A zanimljivo je i nezavisno od nauke kako ljudi postaju ateisti, teisti, agnostici. Da li to u mladosti je češće i prirodnije da je neko ateista, pa u srednjem dobu recimo agnostik, a u starijem teista, tako je bilo nekada. Znate da smo pričali da je moj otac nije zabranjivao, ali bio zabrinut kad sam čitao sa 17 godina Bibliju, šta će ti to? Pa rekao, ima šta da se ovde nauči, tata. Ne, to se čita u starijim godinama. To je tako bilo vreme, mišljenje, školovan je bio i on, tako da je to neobično. Eto, ovo je tačno sve, ali pitao bi Aleksandra ja, valjda ćete i vi to pitati ili bi pitali,
Da li u tim bilionima, sad već od milijardi prelaze na bilione galaksija, ne shvatljivo, to već je taj broj, da li negde je moguće da ima drugčijeg života? A to me stvarno davno zanimalo, ima ona četiri elementa, valjda, na osnovu kojih nastaje život. I naučnici odavno kažu, ako ima negde života, bilo gde, da li u ovakvom obliku ili drugom, jer i ovde ima bezbroj oblika života, čovjek na kraju stvaranja u Bibliji, pre toga sva živa bića stvara Bog, da li negde u tim milionima, bilionima galaksija možda postoji neki drugi uslovi za neki drugi život? Ne mogu da to isključim kao mogućnost, čisto statistički. Ali da li bi mi to prepoznali kao život, to je drugo pitanje. Pa smo pričali prošli put, kad je Carl Sagan napisao knjigu Kontakt, pretpostavio je da i mi i neka druga vanzemaljska civilizacija imamo istu matematiku. To uopšte nije Bogom dano. I ako ne možemo oko toga da se složimo, ne bi ni oko čega drugog. Više me fascinira to što uopšte mi postojimo. Da li imamo društvo ili ne, to nije toliko bitno, pravo da vam kažem. Pitao sam jednog teologa jednom prilikom, pošto je on bavi se evolucijom i biologijom, šta bi bilo kada bi se ponovo odigrao proces evolucije? I on je malo razmišljao i rekao je, pa kaže, možda ne bi izašao čovek, ali bi izašlo neko misleće stvorenje, zato što su tako namešteni zakoni prirode. Mi jesmo možda donekle produkt nekih slučajnosti, ali koncept toga da kosmos možda razmišlja o sebi, verovatno nije slučajan, u tom pravcu je evolucija išla. Ne znam da li je to odgovor na ono što ste mi pitali. Ali... više bih voleo da nije tako. Ja. To je sasvim ljudski odgovor i potpuno upravo ste, ko što su hrišćani, te monasi, monahinje, ma šta će vam ta razmišljanja? Bog je dao ovde život, prvo Mojsiju se javio, Isus Hristo, sve to drugo ne treba. Ne, ali obilje ljubavi kod Boga, obilje raznovrsnosti kod Boga. Zašto ne bi bilo u nekoj galaksiji život, naravno život, od Boga stvoren, ali potpuno različit od ljudskog. Mi ne možemo ni zamišljati drugčije nego ovako kako je, a kako su genomi slični sunđera i čoveka, jel da? Što ništa ne smeta pod milim Bogom, bar meni, evoluciji darvinističkoj, a 78% sunđer i čovek. A još sunđer među najprimitivnijim ima polno i bespolno razmnožavanje, dakle još dva načina razmnožavanja sunđera, prelepo je to sve, baš mi ništa ne smeta. Princip života je odmah počeo u najnižem živom biću. Zato Sveti Isak Sirin i kaže, te kad stigneš do ljubavi prema svakom živom biću, uključujući demone, pazite, još i to kaže, tad možeš govoriti o ljubavi. Dakle, neki hrišćanski svetitelji, eto on, stizali su do, kažemo, nemogućeg ljubavi, ali on je stigao, ne bi to rekao. Tako da, dobro, ovaj odgovor sam mogao očekivati. Tačno, ko zna da li će to ikad biti moguće saznati nešto, jer ako je drugčiji život, kako ćeš iz ove perspektive ljudske saznavati drugi život? To što ste rekli za taj sunđer, mislim, to vas uči teorije haosa. 1% je razlika između nas i nekih majmuna, ali 1% je jako važno ako je sistem nelinearan. A uče nas da razmišljamo linearno. Mala promena, mali efekat. To je tačno za linearne sisteme, nije tačno za nelinearne sisteme, tako da tih 1% što se razlikujemo, to pravi ogromnu razliku. I takođe, mislim, vam govori da, pošto male stvari mogu imati ogromne konsekvence, da čovek, bez obzira koliko je sićušan u odnosu na kosmos, ne mora biti i beznačajan. Jer je to često bio argument protiv teoloških tih stavova, da je to kao, to je rekao Stephen Hawking, mi smo beznačajna planeta u ćošku svemira i još na toj planeti beznačajna bića. Ali, ako je to stvarno tačno i ako efekat leptira može promeni
iz Brazila vreme u Kinu. Možemo i mi nešto da utičemo na neki način koji možda ne možemo da sagledamo. Objasnite malo taj efekat leptira. Kako može leptir za lepršu u Brazilu, a da se promeni klima? Hoćete jednačine? Nemojte. Može i tako. Nemojte. Pa, to je Edward Lorenz koji je otkrio fenomen haosa, je to koristio kao metaforu, ali je teo da kaže da su to sistemi koji su bukvalno beskonačno osetljivi na promene nekih parametara. Tako da, ako se jedna trivialna stvar promeni, na duge staze je promena velika. Neće se promeniti vreme u Kini za sledeća 2-3 dana, ali za sledećih mesec dana teorijski može. I to je priroda kompleksnih sistema koje smo izbjegavali jedno 200 godina jer nismo znali šta s njima da radimo, sad ih malo otkrivamo. Takav je i ljudski organizam i sve drugo. Sve što nam je interesantno je zapravo kompleksno i tu male stvari prave ogromnu razliku. I čovjek nije uopšte tako nebitan kao što bi mogu izgledati s obzirom na proporcije kosmosa. U prošloj epizodi govorili smo da u knjizi ovde postavljate ta četiri teška pitanja, pa smo govorili o čudima, da li su ona moguća i da li se uopšte treba baviti i na koji način nekim stvarima koje ne možemo objasniti. Ali takođe jedno od tih teških pitanja je da li se religija kosi sa teorijom evolucije ili obrnuto, da li... Moje lično mišljenje ne. I, mislim da ako gledate na to da je najbolji opis Boga ljubav, da li ljubav podrazumeva kompletnu kontrolu ili određenu slobodu? Kad dižete decu, da li kontrolišete apsolutno sve što rade ili ne? Ako ih stvarno volite, pustite ih malo, dajte im određenu slobodu. Tako i prirodi data određena sloboda u određenim granicama, s tim da će na kraju ispasti ono što treba prirodno. Meni se to više sviđa nego nešto što je zacrtano do svakog detalja, jer ostavlja slobodu i čoveku i svemu što je stvoreno. Što je rekao profesor Jelotić, Bog voli sve što je stvorio. To je sasvim tačno, samo razlika je u nivou kompleksnosti i dokle ta sloboda ide. Mi imamo veću slobodu nego što ima ovaj 100, ali ima i 100. Ako ga gledate na mikroskopskom nivou, ti atomi i molekuli podlažu principu neodređenosti, ima puno slučajnosti, ali mi ne vidimo da taj 100 mrda, prema tome otpišemo tu mogućnost kompletno. Ali ipak, religija i teorija evolucije često nije shvaćena baš, nisu komplementarne. Sve su to razredi kroz koje idu ljudi u celom čovečanstvu, kroz celu istoriju i danas. Moramo neprekidno, kako prelaze deca iz jednog razreda u drugi, neki ponavljaju, neki ne mogu da idu dalje, drugi stignu, ajde do univerziteta, ali univerzitet je metafora za psihičku zrelost, nikad do kraja zrelost. To je bitno sad što je Aleksandar rekao. Sloboda je uvek bila najteži problem od svih problema, od uvek u istoriji, stara Kina, Indija, a tek grčki filozofi. Ima li čovek slobodu? Do koje mere ima slobodu? Do koje mere je nužan? A od koje mere počinje sloboda? A sloboda uvek ima? A šta znači sloboda? A šta Dostojevski kaže o slobodi u Velikom inkvizitoru? Ljudima ne treba sloboda, nego treba hleba. Naravno, treba jedno i drugo, to je lak odgovor. Hristos ćuti za to vreme dok on, pošto je uhapsio Hrista, ili, onda govori mu zašto si ponovo došao. Na dobrom smo putu bili da uredimo svet i čovečanstvo, ne treba sloboda. A nije to tako jednostavno, nimalo što je inkvizitor rekao. Pa, ljudima treba sloboda, ali nisu svesni da im treba sloboda. Ne. Dete se buni kada ga pritiskaš, to je već početak želje za slobodom, ali kasnije ne, jer imamo čvrstu ruku, jer bilo diktatora kroz istoriju, a odmah i ustanaka, jer Spartak potekao prvi, valjda, možda i pre, mora da je bilo i pre, ono je 75. godine bilo pre Hrista, ustanak Spartakosa,
aristokrate i demokrate, možete misliti, to je bila ustanak i revolucija, naravno ugušen od jačih, to ne znači od slobode, ali ljudima dosade da budu slobodni, pa opet traže nužnost. A onda dosadi im da budu u nužnosti, pa traže slobodu. Pa smo neprekidno kackalica između slobode i nužnosti, ali kako ne, Srbi vole uvek slobodu, a vidite, otac Miloš Vesin divno je govorio skoro na Kolarčevom, kao i obično, razlika prava i pravde. Pravo je juridički pojam i to naravno pojedine crkve naročito ističu, a pravda je hrišćanski pojam, judeo-hrišćanski. Tražiš pravdu, ne pravo, a treba nam i pravo, ali treba nam pre svega pravda. I zašto se bore revolucionari, da li za pravo ili pravdu, oni ne znaju da se bore za pravdu, a traže pravo. A kad ostvariš pravo, mada se teško ostvaruje, ali ima zemalja gde su relativno ostvarili pravo, ne može se reći. 3 godine sam živeo u Švajcarskoj, pa imaju ljudi prilično slobode, demokratije, ali onda upadaju u depresiju, to smo pričali mnogo puta, Jerotić leči Švajcarca od depresije, gde je to bilo, a bilo. Tako da je to je pravo, tema je, to isto, to uvek naiđete na pravu temu, ali ta prava tema je u knjizi Aleksandra Zečevića. To je prava tema, sloboda, nužnost, koliko nužnosti, a nije baš malo, nije baš malo, imate astrologiju, ima i tu nešto, ali prenata, genetika, pa prenatalna doba, pa prve 3 godine života, pa to je sve nužnost, pa zemlja u kojoj se rodio, pa vera tog naroda, pa jezik tog naroda, tako da ima mnogo nužnosti. Lako je ovo sve govoriti, ali stići do slobode, a da li nam treba sloboda ili nam treba mnogo više pravo i hleb, e pa šta više treba? Bog nam daje slobodu koju mi ne možemo da dovoljno cenimo. To je ona nevolja velika i onda ispada da čak i nema slobode, to je sa Einsteinom, jeli Bog se ne kocka. Otkud mu to uopšte tom genijalnom naučniku? To mi se ništa nije dopadalo nikad. Da se Bog kocka ili se Bog ne kocka. Bog se ne kocka, pa nije tako. Došao Heisenberg, ja da se pravim naučnik, došao Heisenberg pa pokazao, pa ne kaže nikad Bog se kocka. Ali linije nisu uvek tako prave. Ko što izgleda, ili bar nama ne prepoznajemo to, tu Božju slobodu koju je stvorio. Da li je Bog iz nužnosti stvorio? Da li je Bog iz nužnosti stvorio kozmos, zemlju i čoveka ili iz ljubavi? Ne znam treće. Jer ima i ovo prvo, nisam ja izmislio to, to su opet stari filozofi. Bog je morao da stvori to. Od silne energije, obilje energije, to ide negde iz njega, pa stvara onda kozmos, ceo kozmos, razume se zemlja, čovek, sva živa bića čovek. Hrišćani kažu i to je lepo. E zato je poezija u hrišćanstvu važna. Hrišćanski svetitelji, svi su bili poete. A možemo reći da je pravi hrišćanin uvek i poeta. Ne mora da piše pesme, on je poeta. Hrišćanstvo je poezija, jer je hrišćanstvo lepota, dobrota i istina. To Platon već znao. Evo, došli smo na ove pojmove. Da, da. Istina, lepota. Da, da. Ali i ograničeno naše znanje. Evo, dao je profesor Jerotić možda sada lep šlagvort da vidimo dokle je nauka došla sa argumentima. Može li se Big Bang nazvati teorijom ili još uvek hipoteza? I koliko sada ti super teleskopi koji beleže to kosmičko zračenje nam pomažu da vidimo šta se to desilo, kako je nastao kosmos?
ako je verovati kozmolozima, Big Bang lepo objašnjava neke stvari, ali se ne primenjuje na baš prve trenutke, ima neko Plankovo vreme, tako zvano, gde imate dupli problem. Pošto je jako malo, treba primeniti kvantnu mehaniku, pošto je jako masivno, treba primeniti teoriju gravitacije. Te dve stvari se trenutno ne slažu. Zato je izašla teorija stringova, jer kad sastavite te dve, dobijete neke besmislice kao što su beskonačne vrednosti za fizičke veličine. Znači, nije kompletna teorija, ali teorije se prihvataju i kad su nemate savršene. To je ono što je rekao Bohr. Nije problem nauke da proučava kako stvari zapravo stoje, nego je problem nauke da ustanovi šta može da se kaže o stvarnosti. To je i Kant to pitanje postavio, da li ikad možemo znati stvari kakve one zapravo jesu, i zaključuje vrlo ispravno da ne možemo. Prema tome, svaka teorija je na isti način nepotpuna i mora tako biti. Jer mi možemo samo da procesiramo ono što ljudski um može da nekako klasifikuje ili uz pomoć matematike ili onoga, a stvarnost je mnogo veća. I to vas religija u stvari uči. Da to nije loše. Da u stvari znati sve bi bilo grozno. Ne bi bilo prostora za nadu, ne bi bilo ništa interesantno, ne bi bilo otkrića. A nažalost, išla je u tom pravcu zadnjih 200 i nešto godine. Ljudi nikako ne mogu da se oslobode toga, bez obzira što je kvantna mehanika skoro 100 godina stara. Jednostavno, ljudi neće se bakću. Sad im to što ste rekli za slobodu. Sloboda nosi odgovornost i sloboda je posao. Ja kažem ovim studentima, dve vrste ravnoteže. Jedna je kad upadnete u rupu, tu ništa ne morate da uradite, prirodno ćete upasti, a druga je na vrbrda. Pogled je mnogo dobar odatle, ali je nestabilno, tako da stalno morate da održavate, i to je teško. To je cena slobode. Tako da, mislim, svakom čoveku treba sloboda, ali sloboda je skupa, i onda ljudi vrlo često vole da im neko drugi donese odluku, pa da ga posle kritikuju. To je najlakše. Da nemaju odgovornost. Tačno, tačno. Doktor Erotiću, odobravate, klimate glavom na ovo što je rekao, da bi bilo besmisleno da imamo odgovore na sva pitanja? Pa naravno, pa to je valjda individuacija, pa oboženje celog života. Znalo se to do nekli naslučivalo. Jung je to lepo objasnio i dao nam kako bi trebalo živjeti. Hrišćanstvo je to znalo i pre Junga, ali ne. Čim ostvarimo nešto, postajemo nezadovoljni. A vidite, u ljubavi isto nije dobro, mislim na brakove. Ostvariš ljubav koju imaš prema partneru i partner prema tebi i želite da budete zajedno, i kad ste zajedno, duhovno, intelektualno, emotivno i fizički, četiri komponente, uvek značajne, nikad do kraja, to idealno nema, znači opet težnja, brak je zadatak, isto tako, odgovornost, zadatak i odgovornost da ostvarujemo sve četiri komponente. Može, i dugo mogu sve četiri da se ostvaruju. I čim jedna popusti, a ti gledaj onu drugu od četiri da pojačaš, da bi se brak ponovo stabilizovao. Ali vrlo često, i to nekad, već posle nekoliko prvih godina braka, dete se rodilo, nezadovoljan. Znači, ostvario si ono što si želeo. Pa građanin Ken, vi ste stručnjak za film, Aleksandre, i to lepo sve umete da kažete, to je veliki film bio. To je veliki film, Orson Welles. E, kad se bogatstvo ostvari, to je onda sad još gore, nego ipak ljubav ostvariš, pa ti nešto ostane i lepo od tog ostvarenja. A kad ostvariš bogatstvo, ne ostane ti ništa lepo, i onda opet si nezadovoljan i tražiš neku ružu koju si dobio negde nekada, da li će te zamiriše ponovo ta ruža ili neće, i tražiš onda novu ljubav. Sad govorim opet o brakovima, tražiš novu, drugčiju, bolju, šta ti je falila ta prva, a i onako si bio mladi ti i on, a to je puna snaga onda, onda se voli, celom snagom se voli, svih četiri komponente su tu, kad smo mladi, najbolje bili nekad ipak mladi brakovi.
Na stranu što je to bila ipak i država i crkva, koji su ih malo pod kontrolom držali, nije malo, nego dosta, nema rastavljanja. To smo pričali nekoliko puta, ja sam u Beogradu rođen, otac isto. To je bio skandal u Beogradu koji nije imao ni 300.000 stanovnika, tek pred sam drugi rat je imao 300.000. To je bio skandal kad se neko iz građanske klase, pošto smo pripadali građanskoj klasi, rastavi. Kako su se rastavili, a deca, to je uvijek bilo pitanje, a deca, a što se rastavili, tako da se to pričalo sve do ogovaranja, što nije bilo dobro, naravno. Crkva se isto bešala. Sad ćemo da vidimo na Kritu, jer hrišćanima, sveštenicima nije odobren drugi brak do sada, otkad već. A bilo u Beogradu tragičan slučaj da je jedan dobar sveštenik izgubio ženu u saobraćajnoj nesreći gde je samo ona poginula pre dosta godina, a imali su 3 godine braka, 2 dece. Tako da se to mora rešiti, nekako neću ja da se rešava naravno u to, ali valjda će biti i to pitanje, drugi brak, šta je drugi brak, mora neka biti i drugi brak, neka drugi brak bolji od prvog, kad si nešto naučio, češće ga loš brak, drugi, treći brak, lošiji od prvog, skoro po pravilu. A kad je bolji, čak i treći, ništa nemam protiv, to sam nekad bio protiv, ne samo ja, nego psihijatri smatrali da to nešto nije u redu psihički sa tim ljudima koji menjaju brakove, često i nije u redu, kad biraju. Oni koji imaju drugi, treći brak loš, ti nisu ništa naučili iz prvog braka, a neka drugi brak traje, a nimao ja primere, žao me što nisam pisao, drugi brak trajan, jer je naučio nešto on ili ona iz prvog braka i to nije isti partner. Ali ne mora uvek da se ide na popravni ispit, mislim, to je. Ima jedna metafora, nije mnogo romantična, ali u kvantnoj mehanici, kad dve čestice interaguju, više ne mogu da se opišu odvojeno. To se, na osnovu, tako radi kvantni kompjuter, to se zove kvantna zapletenost. Kad su odvojene, svaka ima svoju talosnu funkciju, kad interaguju, jedan put postanu jedno. A kad dođete u tu fazu, onda je to deo, onda je to nerazdvojno. Tako da, to što vi kažete, to je pre nego što se to desi. Koristim tu metaforu ne za brak, nego kad neko pita zašto ljudi ne menjaju veru. Ako to postane deo vas i vi postanete deo toga, onda to zapravo jeste objektivno najbolje za vas, bez obzira što teorijski pre 30 godina je možda bilo i drugih mogućnosti da sam se rodio u Jordanu, verovatno bi bio musliman ili tako dalje, ali pošto nisam i pošto čovjek investira u nešto drugo, onda tu zapravo nema drugog rešenja, nema boljeg rešenja. Više, to je deo vašeg identiteta, tako ja mislim da je i u međuljudskim odnosima, ali tu radi i biologija, a ne samo... Mislim da na kraju krajeva to, kao i sve drugo, treba strpljenja. I imam jednog kolegu koji je teolog i bavi sa etikom. Kaže, ja se sam sebi ne sviđam uvek, ali sebe volim. Što će reći, oprostim sebi. Tako da, to tako i drugima treba. To je vaše idealno gledanje koje se osniva na nauci, što ste i pokazali sada. Nije. Čak je meni mnogo zanimljivije i to bi trebalo bolje ispitivati. Pričali smo mnogo puta, već 11. godina smo ovde zajedno, Aleksandar i ja, i ne samo ja, još neki drugi. Čovjek najpre ateista, pa agnostik, pa teista ili obratno. U mladosti teista, u srednjim godinama, ajde nek bude opet agnostik, u starim godinama ateista. To je zanimljivo. Onda hrišćanin na početku, pa u srednjim godinama budista, pa na kraju ateista. To je meni zanimljivo kao psihijatru, psihologu, kako ljudi se menjaju. Da li se menjaju nabolje, nagore? Mnogo puta smo pričali, pre mnogo godina bile ona u Domu omladine, mjesec dana trajalo, ja predložio. Da li se narodi menjaju kroz istoriju? Jedan put nedeljno, mjesec dana, po troje. Ko sve tu nije bio, stvarno značajnih naših ljudi.
književnika, psihologa, psihijatara, teologa, naučnika, divno bilo, u Domu omladine to bilo. Nismo došli ni do čega na kraju, da li se narodi menja kroz istoriju, da li se čovek menja u toku svoga života. Tako da ovo liči na idealno, naravno vi govorite i hrišćanski, tačno, ako čovek veruje, ali vera nije dovoljna. U nauci dovoljno to što ste ispričali, čak se i čudim, da i u nauci tako nešto moguće, a vera čoveka nije dovoljna nikad. Veru treba neprekidno obnavljati, osvežavati, kao i brak i ljubav u braku. Stalno morate zalivati, a zalivate saksiju ne znam koliko puta, a ne zalivate ljubav u braku nikako. Mora se učvršćivati sve, jer čovek je jako slabo biće i Njegoš i Alfred Adler jako slabo biće. Neučvršćeno, naravno da smo neučvršćeni, jedino što može da nas učvrsti, to je vera, nada, ljubav. Zna Aleksandar, ja to stalno ponavljam, meni to jedan od najlepših praznika. Božić, Uskrs, duhovi, naravno jako važno. Apostoli se razbežali svi redom, osim Jovana, to je ostalo isto nejasno. 3 godine gledati Hrista, šta govori, šta čini, svi se razbežali. Strah u kostima ljudima, svih ljudi na svetu, je, u srži kostiju je strah. Ljudi imaju strah jedan od drugoga, ljudi imaju strah od svega i svačega. Zapad se plaši istoka, istok zapada i u istoriji isto tako. Kako savladati strah? Sveti Jovan kaže u prvoj poslanici, ljubav isteruje strah napolje. Negde sam čak pročitao da te čestice kada se sudaraju da ostavljaju trag jedna na drugoj i da to je oko te spletenosti. Da. Ali kažu neki fizičari, baš prave poređenje da je na Platonovoj akademiji pisalo ne ulazi ovde ako ne poznaješ geometriju. A da bi sada umesto geometrije trebalo da stoji reč informacije. I da li je uopšte možemo da saznamo šta je to informacija i koliko su na tragu neke istine oni koji kažu da je da čitav univerzum funkcioniše kao jedna kvantna informacija? To je legitimna teorija i kvantni kompjuteri procesiraju kvantnu informaciju i nismo ih još napravili, ali smo napravili neke elementarne, nismo ni ja ni vi, ali napravili su elementarne delove toga, ali mi zapravo ne znamo tačno o čemu pričamo, to, jer informacija nije precizno definisana, imamo neku intuiciju šta je to. Pitaću vas ovo, koliko ima u vašem telu molekula od pre 5 godina? Nijedan. Nijedan. A kako ste vi onda i dalje vi? Očigledno nije materija koja vas čini time, nego način kako je ona organizovana. Mislim, tako treba shvatiti informaciju. Ja volim jednu analogiju da napravim sa partijom šaha, recimo. Partija šaha nije isto što i figure. Figure su materijalne i ja mogu da ih porušim. Šta bi vas partijom? Partija ostaje, zato što je ona forma informacije. Možete da igrate s drugim figurama, možete da igrate u glavi. Tako da, to je nešto očigledno drugačije nego što je materija, ali ne razumemo dobro još uvek koji tu zakoni vladaju, sem što imamo neka elementarna saznanja o tome da su te stvari povezane. I ja mislim da to sad vodi i u pitanje šta je to svest. Očigledno ima materijalnu komponentu, ali ne treba ih izjednačiti. I mislim da kad budemo malo bolje razumeli šta je informacija, možda ćemo malo bolje razumeti i šta je svest, ali se nadam da nikad nećemo potpuno razumeti. Navijate da ne naučimo ih. Apsolutno, jer ako meni mnogo interesantnije podsvest nego svest. Odatle dolaze kreativne stvari, to ćete vi bolje znati nego ja, ali sve što sam čitao i o umetnicima i o naučnicima, oni što su pošteni, priznaju da je to došlo, ne zato što je sedeo i racionalno razmišljao, nego jednog dana se probudio i tuširao se i puklo mu pred očima. I to je taj trenutak kad svest se uključi. Ali
nisam neki veliki pristalica tih teorija da će mašine sve da zamene. Mislim da to neće nikada se desiti. A treba se pripremiti unutra za taj trenutak intuicije. Da, da. Treba raditi na sebi neprekidno i naravno informisati se. Sad, da spustim sasvim informaciju na zemlju, mladi ljudi su veoma informisani danas sa raznih strana. Slabo im pomaže to. Ako informacija ne priđe u znanje, a znanje u saznanje ili poznanje, neće biti ništa od informacija. A to saznanje u mudrosti? Ovo je sad nauka, informacija, to je teorija i to je sigurno Aleksandar u pravu. Ali ovo, kako danas ide sa informacijama i medijima, naravno što se mediji još govore, doduše, mediji govore mnogo suprotnih stvari i to je podsticaj, izazov čuveni Toynbijev, da mladi ljudi počnu da sumnjaju. E ono, Kantovo valjda, dogmatsko, skeptičko, kritičko, to je uvek iznova to pričamo, tri stupnja u razvoju, individuaciji, pa i oboženju. Dogmatski stupanj, da li nikakve veze nema sa dogmatikom hrišćanskom, to je stupanj najniži, to je stupanj kad sam siguran u nešto, u što ne mogu biti nikad siguran, nikako, ali, pošto sam slab, moram da imam neki oslonac. Pa oslonac nam ipak pruža religija, najbolju oslonac. Pa počni od religije i tu nema oslonca do kraja, jer i tu možeš još lutati i kako da ne, malo pre smo to i pričali, ali oslonca nema. Onda inteligentniji mlad čovek, student, ajde da uzmemo studente, kad čuje informaciju ili pročita u novinama, ili televizija, jedna, druga, treća, pa govori jedna jedno, a druga drugo. To je takav dobar podsticaj da čak i ti mediju koje stalno s pravom govorimo da su loši, nisu uvek loši, nisu uvek loši, a i ovo je jedna mogućnost za mladog čoveka da kaže, gle, kako to govori mediji, jedan jedno, drugo drugi, ajde da malo ja razmišljam sam, a ne da primam kao gotovo, to je sad ono. Prvi stupanj u razvoju deteta je imitacija kod svakog deteta. Ako imitacija ne pređe u identifikaciju, onda celog života ostaješ na stupnju deteta, imitiraš. Onda primaš sve zdravo za gotovo, to je narod znao. Tako da mogu biti, tu počinje i treba da počne kod mladog čoveka, ipak govorimo studentima najčešće, da počnu da sumnjaju. E pa sad sumnjaj, onda to je dobar stupanj, skeptički, nek traje godinama, ne smeta ništa, neka godinama traje skepsa. U svakoj oblasti skepsa. A onda imate i ono, prevario si me, a verovao sam u tebe iz komunikacija, svakodnevnih komunikacija s ljudima, a tek narod s narodima, verovao sam tom narodu. Srbi su jako verovali Francuzima. S pravom, jer su bili saveznici i Prvi svjetski rat je doneo veliko savezništvo Srba i Francuza i naši ugledni ljudi su išli najčešće u Pariz da se školuju. Hrvatska, Slovenija išla u Beč. Dobro, išli i Srbi u Beč. Vuk Karadžić je bio u Beču i imao ženu Austrijanku. Nije više tako. E vidite da li se narodi menjaju kroz istoriju. Pa nisu Francuzi današnji ono isto što su bili u Prvom ratu. Koliko prenose, to je ono sad, koliko su ti očevi, dedovi, jeli prenosili svojima i šta treba prenositi, vrlo komplikovano šta treba prenositi. Ako prenose negativne stvari, ovo je bila pozitivna, ali ako mi danas iz ovog posljednjeg rata na Balkanu, ako očevi prenose sinovima, ne kažem kćerima, namerno, ako prenose sinovima koji imaju 12, 13, 14 godina i to samo negativno prenosi iz ovog rata, pa ti će sinovi i sada i kasnije, kad malo odrastu, imati negovaće osvetoljubivost.
a osvito ljubivost, ko što znamo dobro, hiljadama i hiljadama godina je trajalo i neurofiziolozi traže u mozgu sloj koji bi odgovarao o svetoljubivosti, sloj u mozgu, ne bi me čudilo ništa da ga nađu. A zamislite koliko religija, pa svaka religija, naravno najidealnija religija sveta je hrišćanstvo, koliko traži u nama da ta svetoljubivost bar jednom prestane, i opraštaj, i opraštaj, i koliko puta, 7 puta 70, kaže Hristos, kad ga apostoli pitaju koliko puta, kako, ali ceo život moramo opraštati. E sad, jedno je opraštati narodima, a drugo opraštati pojedincima. Profesore Zečeviću, evo, približavamo se kraju ove emisije, ali voleo bih da opet se posvetimo tom odnosu vere, religije i nauke. I vi ste ovde citirali astrofizičara Roberta Jastrowa, koji je rekao: u ovom trenutku izgleda da nauka nikada neće biti u stanju da razreši misteriju postanka sveta. Za naučnika koji je proveo ceo život verujući u snagu razuma, ovo izgleda kao ružan san. Zamislite nekoga koji je proveo karijeru penjući se uz planinu znanja i koji je konačno stigao nadomak najvišeg vrha. U trenutku kada savladava poslednju prepreku, dočekuje ga grupa teologa koja tamo sedi već vekovima. Da. Pa izabrao sam to zato što mi se dopalo, jer mi se čini da je... I nauka ima svoju evoluciju, kada u početku neka teorija biva uspešna, kao što recimo Njutnova teorija svisa u tokunu, onda vremenom dolazi, što vi kažete, do neke skepse i na kraju dolazi do saznanja da ništa to sve nije kompletno. A to je nešto što vam svaka religija kaže, prvo što vam kaže, da to se radi o nekim stvarima koje ne mogu da se opišu ni rečima, ni ovako, ni onako, i sa tim treba živeti i to čak nije loše, nego to treba prihvatiti. I ja mislim da i nauka polako, ali recimo biologija nije u takvoj situaciji, biologija sada ima veliki uspon. I ako gledate ko je najtvrđi trenutno na tu temu, više su biolozi nego fizičari. Fizičari su ušli već, dodirnuli su tu misteriju i shvatili da ona postoje. Biolozi još uvek idu vrlo strmom uzlaznom putanjom, ali doći će i taj trenutak i to verovatno brže, jer se informacije razmenjuju. A šta biologije drži čvrsto u tom uverenju? Pa zato što je relativno nedavno su počeli da prave velike korake. Fizika to počela u 17. veku, prošlo je izvesno vreme. Neke će teze... Biologija ima mnogo veći problem, zato što je mnogo kompleksniji sistem. I jednostavno, fizika je, kad ga gledate klatno, trebaju vam dva podatka i sve ćete da predvidite. Ako gledate ljudski organizam, nema tog skupa podataka koji će vam predvidjeti šta ću ja sledeće kažem, ne znam čak nija. Tako da, to, kad se sa tim sudare, jer postoji taj redukcionizam, kako je svest samo skup interakcije među neuronima, i to je epifenomen i tako dalje, to je vrlo rasprostranjeno sad, recimo ti ljudi koji negiraju slobodu i tako dalje, taj jedan redukcionizam koji više ne postoji u stvari u fizici. Fizičari su mnogo oprezniji, jer su naleteli na kvantnu mehaniku i na što šta drugo, na šta će molekularni biolozi tek da nalete, neki možda već jesu. Zato što su mlađi, lepo ste rekli. Fizika s filozofijom vezana bila i ranije, filozofija najstarija, religija i filozofija najstarije. Što si stariji, to si dublji, u smislu korisne skepse, pa prelaziš onda u kritički stadijum razmišljanja. Najmlađa biologija i najjača, po znacima navoda, najdogmatskija, ono što misli, to je to. Ali vidite, religija nam pružaju, da li nam pružaju kompletnost religije? To je to, s njime razgovarati, znači sami, zovite ga ponovo, pošto će doći, ponovo zovite, to nikad kraja nema, to su sjajna pitanja. Knjiga, trebalo bi knjiga bolje da ide, da se malo, valjda će i sad posle ovoga biti. Religije, gotovo sve religije, mada
hrišćanstvo jeste najidealnija, ali u isto vreme je završena. Na neki način završena. Nije čovek hrišćanin završen. On je na putu neprekidnog oboženja, jer to nema. Hristos kaže, budite savršeni kao što je savršen, ali hrišćanstvo smatra sebe završenom religijom. Da li je? E pa sad, islam, zašto je Bog poslao, ako govorimo o Božjem promislu u istoriji, pa nije ga poslao đavo, nego je poslao ipak Bog. Zašto je Muhammed došao posle Isusa Hrista? To treba pitati naravno pametne teologe, ali mogu i drugi da razmišljaju o tome ponešto. Naravno, često uzaludno, pa i pogrešno, tako da ja neću da govorim zašto, niti znam zašto, ali islam, ogromna religija, najviše u svetu danas ima muslimana, zvanično 1.500.000.000, otprilike ima, i taj Kur'an nikako nije za odbacivanje, čitao sam ga pažljivo. Dakle, religija kaže završeno, nemoj ništa drugo, to malo preteruju, čak i naši kaluđeri sa dubokom verom, ali bez uma, bez znanja, to je ono, budite mudri kao zmije, bezlezani kao golubovi, ne. Mnogima i ne treba ništa drugo. Neka ostane na tom stupnju zadovolja, neću valjda terati kaluđere, kaluđerice koji kažu dovoljno mi je ovo. Naravno da je dovoljno to što pišu u Evanđelju, ali nije dovoljno umu. A Bog je dao i um, a dao i tu zmiju, jedan. I apostol i naš patrijarh Pavle uvek iznova kažemo, paralelno, neprekidno razvijajte um, kaže jedan od naših svetih patrijaraha, zaista je tako. Znao sam ga od kad je došao u Prizren za vladiku i održavao s njime razgovore. Usavršavajte neprekidno um paralelno sa umom dobrotu. A to je srce, ono što zovemo, to su osjećanja, to je vera, naravno, vera, nada, ljubav, razume se. Tako da, i to sve divna pitanja. Eto, od njega dolaze, vi pitate, on odgovara pitanjem, ne odgovara završenom mišlju. To ne treba nikad. Toliko smo nesigurni, da ponovim stoti put. Toliko smo nesigurni da nam je neophodno nešto, da stojimo na čvrstoj zemlji, a zemlja nije čvrsta jer se kreće i budu zemljotresi i ploče dole. Ranije pripisivano Bogu zemljotres. Vidite, i to je teško pitanje, katastrofe. Ko šalje katastrofe? Poplave, vulkane i zemljotrese. Ko šalje, ljudi dragi? Bog, apsolutna ljubav. Čovek, da li čovek to izaziva? Jedno vreme i to bilo. A što bi sad Čile pa Japan pa bili stalo krivi? Pa što najgori ljudi u Čileu ili Peru ili rezultima zemljotresa? Ima jedno i drugo. I tamo zemljotresa ne može biti nikako to. Vulkani, to uvek bilo. Ko to šalje? Nužnost prirode, a i slobodu. Vidite, to je isto dobro bilo što smo čuli od Aleksandra Zečevića, našeg dragog. Priroda isto ima slobodu. Vidite koliko je to tek pitanje. Zovite drugi put mesto mene nekog agnostičkog ili ateističkog fizičara, biologa, filozofa. Stvarno mislim to, zovite. To će biti zanimljiviji razgovor ovako. Mi se suviše slažemo. Trojica, slažemo se u nečemu bitnom, ja volim to, ali ne. Volim i razgovore gde se ne slažu. Kad se pokrenuli zemljotrese, da završim sa tim, jer se uklapa u ovu priču, u teoriji kompleksnih sistema se pokazalo, uvek se smatralo da neki takvi drastični događaj imaju poseban razlog. Međutim, ako gledate kako idu te zakonitosti, to je sve isti zakon, samo što su veliki događaj manje verovatni. To vam je i kod zemljotrese i kod, recimo, berze i tako dalje. Postoje, to je eksponencijalni jedan zakon koji je
još uvijek ne razumemo tačno odakle to ide, ali mnogi ti fenomeni imaju to isto, jer nemate zapravo pojma šta će da se desi. I samo znate verovatnoće. Mislim, to što je bio veliki zemljotres pre nedelju dana, uopšte ne znači da će biti manja verovatnoća, kao i u kvantnoj mehanici. Samo može da se napravi raspodela na osnovu neke duge istorije i da kažete veliki zemljotres je manje verovatan nego mali zemljotres, ali nema nikakav drugačiji uzrok. To je ugrađeno u zakon. Zakon prirode i zakoni prirode su takvi da dopuštaju i katastrofalne događaje, i male, i srednje, a postoji sloboda, ako hoćete, na same prirode da odluči kako će da ispadne, jer nemate pojma. I tu i kvantna mehanika i teorija kompleksnih sistema kažu istu stvar. Zakon prirode. Da. Pa zakoni došli pre Hrista koji nam donosi punu slobodu. A zakoni postojali i pre Mojsija, naravno. I to je pitanje odakle zakoni prirode. To je fundamentalno pitanje. Zakon prirode, pa zakon ljudskoj istorije, ne? Pa jedno s drugim, pa ta veza, da. Pa paralela, vidiš, pa bi trebalo još sve pričati. A postoje duhovni zakoni? Pa naravno, postoje prirodni i duhovni. A kakva je veza prirodnog i duhovnog? Mi smo i prirodna bića, kao i duhovna, tačno. Pa to je ta borba neprestana Njegoševa, neprestana borba, nisu ni svesni ljudi. Te borbe, treba mu to, dva i dva su četiri, dolazi Dostojevski, koji je i naučnik, i poeta, i najveći, kaže ne, nekad može biti pet. A to će potvrditi naš naučnik. Pa za dva i dva poeta, baš neću. I on je poeta. Ali je činjenica da su ti zakoni, recimo, o kompleksnim sistemima drugačije prirode. Nisu ono što se zove preskriptivni. Vi kad imate Njutnov zakon kretanja, vi znate šta će se desi. Ovi zakoni su više kao neka ograničenja i unutar tog spektra može da bude bilo šta. To je nešto što saznajemo polako. Pretpostavljam da što se više ide ka informaciji pa ka društvenim naukama i bilo čime vezanog za čoveka, bit će sve više i više slobode, ali uvek ograničenje. Znači, mi smo dirnuli onaj donji deo gde je sve propisano i to smo shvatili kao zakone prirode, ali ima i drugi. I učimo to polako i mislim da ćemo na kraju da vidimo te teologije na vrhu brda, to ste pročitali, koji su to shvatili pre mnogo, mnogo vekova. Kako studenti reaguju kada im predajete ovaj predmet i kada ih upućujete da je i kada je nauka u pitanju i religija, da je to sve i dalje oblast jedne velike tajne, odnosno misterije? Pa to je izborni predmet, prema tome dođu studenti koje to zanima. Ja sam insistirao na tome, inače bi bilo ko marksizam svojevremeno, moraju svi da uzmu, pa sad šta ti Bog da. I to znači da su radoznali. I u stvari, mnogi od njih žele da malo uzdrmam to, jer im se ne sviđa ta njutnovska određenost i tako dalje. I ja im kažem, prve dve nedelje provodim tako što miniram sve što smo ih učili, zato što to jeste praktično, ali nije sasvim tačno. Ono što je tačno zbunjuje i nije intuitivno i nekima se to možda i ne sviđa zato što malo gube kontrolu, ali to je malo kao kad naučite da plivate. Volite da, u početku da ste uz obalu, ali kad naučite malo bolje i kad otplivate dalje, tamo je lepše. I ima jedno dve nedelje otprilike traje taj proces i u te dve nedelje uglavnom se fokusiram na nauku. E posle dve nedelje su spremni otprilike za neku konverzaciju o religiji zato što vide šta savremena nauka kaže o prirodi stvarnosti, fizičke stvarnosti. I to je toliko neobično i neintuitivno da ta konverzacija postane prirodnija. Lakše je govoriti i o čudima i ovome i onome ako znate kvantnu mehaniku, verovali ili ne. Evo, za kraj, doktore Jerotiću, jedna od premisa koje iznosi profesor Zečević je da nauka i religija treba da budu saveznici. Pa to ja mogu sam sebi da zamerim, a i drugi zameraju, da si toliko religiozan postao, a nikad nema toliko, jer je uvek nedovoljno. Meni je to uvek bilo tako, i kad sam mlad bio, pa volao sam vam, vidite, lepo je reč, radoznao, a ne ljubopitljiv. To su dva različita pojma ova. Nemoj biti ljubopitljiv, jer ćeš biti malo građanin, budi radoznao. Dete zdravo
malo, je radoznalo šta se ne traži, ne pita ta pitanja dece iz religije, nauke. Deca ne znaju šta pitaju, a pitaju bitne stvari. To je homo ludens, naravno, pa onda kod naučnika ostane. To detinje homo ludensa. Ne može drugčije biti nego da budemo radoznali stalno da bi napredovali u individuaciji, odnosno oboženju kome kraja nema, ali što ste pitali ono? Pa da nauka i religija budu saveznici. Nauka i religija. Ne treba ja da budem primer neki naročit. Da meni to nikad nije bilo suprotno, ni kad sam mlad, ni u srednjim godinama, ni u ovim zbilja po odmaklim godinama, malo je čudno to sve, ne ispalo. A roditelji bili sasvim umereno pobožni, baš pobožni. Ništa, to išli ponekad u crkvu. Petkom se postilo, ne i sredom, petkom samo, majka postila. Ne znam, to je ipak nešto što je malo neobično kod mene i ne moram biti ja nikakav primer. Ljudi treba da se menjaju i eto, meni samo pomaže u religiji ovo što nam Aleksandar Zečević i ne samo on, nego i vi sa naučnicima ovde koji dolaze, pomažu mi da budem više religiozan. Ali taj susret, evo kao i ovaj sada, nije ovo susret, uradite to. U Evropi, zna to Aleksandar dobro, u moje vreme još u Evropi, dva put godišnje, Aleksandre, dva put godišnje Nemačka, Švajcarska, Francuska, skupovi tri dana traju između naučnika i religioznih ljudi. Dolaze vrhunski teolozi, protestantski, rimokatolički, počeli i pravoslavni da dolaze i vrhunski naučnici, ateisti, agnostici i teisti. Nekoliko dana traje, na kraju izađe zbornik, na kraju godine. Baš imamo iz Nemačke takav zbornik, sjajne stvari. Pokušajmo ovde, zato Agape ima zbilja značaja i šireg, i da Bogu hvala da ovo 11 godina, pa i nije to mnogo, ali za Srbiju je dovoljno, treba slaviti uvek. U Srbiji treba slaviti i 5 godina. Kamo li 10, 20, 30, nema tradicije dovoljno, to je kontinuiteta u tradiciji. Negujmo dalje odnos nauke i religije. Hvala najlepše na gostovanju, hvala vama profesora Zečeviću i kao što je rekao profesor Jerotić, uvek imate otvoren poziv kad ste tu u Srbiji da dođete da razgovaramo i da evo popularišemo zaista vašu knjigu Istina, lepota i granice znanja, put od nauke do religije u izdanju Službenog glasnika. Hvala. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno veče. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza Agape.